U radnji Dve šmizle, koja se nalazi u Čumićevom Sokačetu, možete da sami dizajnirate nakit. A što se tiče Dana zaljubljenih, Dve šmizle pripremile su vam posebne pogodnosti. Nalazimo se u hobiju Dve šmizle, radnja koja je namenjena svim onima koji vole nešto da rade, koji su kreativni, koji vole nešto da naprave, da poklone ili eventualno da nešto poprave od svog nakita kojeg već imaju u svojoj kolekciji. U našoj radnji možete da pronađete sve od elemenata što vam je potrebno za izradu ogrlice, narukvice, minđuša. Ovde se nalaze metalni elementi, privesi i konektori koji se uglavnom koriste za izradu minđušica, ali mogu da budu i lepi detalji kao privesi na ogrlicama i narukvicama. Tu su i staklene perle, krekl staklene perle koje se uglavnom koriste za izradu narukvica ogrlica. Sve što vam je potrebno jeste da budete dovoljno kreativni, da imate malo veštine, a kod nas možete da dobijete i pomoć za izradu nakita. Došla sam da kupim šta mi treba i da pogledam šta još imate. Baš mi se sviđa što postoji ovakva radnja, da. Uspela sam da pronađem šta mi treba, da. Gotov poklon.